Ista ona soda bikarbona koja pomaže u kuhinji i koristi se za dizanje testa i raznorazne druge stvari, može da vam pomogne da smirite žgaravicu, olakša trening, izbelite zube, smirite ujed insekata ili pak sa druge strane napravi haos u organizmu, utiče loše na varenje i tako dalje, ako se koristi pogrešno. Zato danas pričam detaljno šta soda bikarbona radi, šta ne radi i kako da je koristite bezbedno. Prvo na početku da vidimo šta je soda bikarbona. Ona je natrijum bikarbonat ili ti alkalni pufer. Telo već pravi, pod znacima navoda, i samim tim pankreas i žučni putevi, kanalići, je izlučuju u 12-palačno crevo kako bi neutralisali jaku želudačnu kiselinu. Jer idealno je da naš želudac bude jako kiseo, tipa od 1 do 3 pH. Zašto? Zbog razgradnje proteina i ubijanja svih negativnih faktora u smislu mikroorganizama, mikroba i tako dalje. Sad, naše tanko crevo je dosta alkalnije, tipa pH od 6 do 8 i tu se aktiviraju razni enzimi. Možda kao tripsin, zatim lipaza. Šta je poenta? Ravnoteža kiselina, baze, zavisnosti od mesta u organizmu. Jer kada sada posmatramo kompletno, da kažem, naše zdravlje, jako je važno da sodu bikarbonu shvatite da nije nešto što treba redovno da se koristi, ne dugoročno, već ona je povremeni, kako bi rekli, vatrogasac za neke, situacije. Sada ćemo objasniti koje. Kada, na primjer, često se to provlači, se pomeša u istoj čaši sa sirćetom limunom, velika količina CO2 se izluči, faktički se pravi, da kažemo, jedan balon i to te nadima. Ako koristite jabukovo sirće u nekoj vrsti terapije ili čega god, bitno je da se koristi u različito doba dana. Sad, mnogo je važno, ako uzimate oralno soda bikarbonu, uzimajte male doze, znači lagano pijuckate. Nikako je ne treba koristiti ako imate određene bolesti bubrega, jetre, ako imate hroničnu hipertenziju, srčanu insuficijenciju, neku vrstu edema, u trudnoći, kod dece, nikako bez preporuke lekara. I ako, na primjer, imate neke restriktivne dijete sa ograničenim unosom natrijuma. Jer mnogo je važno da se pazi, i kada uzimate možda neke diuretike, aspirin, slične lekove, jer bez konsultacije lekara ili farmaceuta uživo, kao što uvek napominjem, nemojte kretati u bilo šta sa soda bikarbonom. Sad, koje su prednosti? Kada pričamo o digestivnom sistemu, povremena žgaravica ili ti refluks, uvek je soda bikarbona tu da kratkotrajno olakša time što će neutralisati kiselinu. Kako se to koristi? Tipa pola kašičice u možda 250 ml vode i to se pijucka. Nikako odmah nakon nekog ogromnog obroka. Uvek je dobro da znate da česta žgaravica često znači i premalo kiseline i loše zatvaranje tog gornjeg sfinktera i zato je mnogo bitnije da se dugoročno gleda šta možemo da uradimo po pitanju našeg zdravlja, naročito po pitanju ishrane, težine i da vidimo šta znači može još od prirodnih preparata da se uzme. Uvek je, na primjer, interesantno i jabukovo sirće, ali kažem to sve u kontaktu sa lekarom. Sad, kod gastritisa, ako imate jako iritantan želudac, soda bikarbona onako blago smiruje i to pečenje kao malo prestaje. Jer ponekad je jabukovo sirće, kao što rekao, prejako. Sad, šta tu možete da radite? Možda malo manje soda bikarbone, četvrtina možda kašičice, povremeno. Znači, tu je cilj da se oporavi ta sluznica, jer onda mi imamo taj osjećaj pečenja, znači da sluznica nije, da kažem, dobra. Sa druge strane, cink je, na primjer, interesantan da se uzme, ali naravno uz dogovor sa lekarom. Kod nadutosti, to je onako česta, sad, naročito kada se ne vodi račun o ishrani i stres, mnogo drugih nekih faktora, lekovi, soda bikarbona može kratkoročno da neutrališe gasove i vrati enzime koji služe da bude sve tu u nekom optimumu i samim tim
Ako se ponavlja to često, znači treba tražiti uzroke. Da li imate možda neku intoleranciju na određenu hranu, da li imate možda problema sa zatvorom i tako dalje. Znači, tražimo uzrok. Soda bikarbona je tu kao samo privremeno rešenje. E sad, ako vam često imate osjećaj da vam hrana kao stoji u želucu, znači to je znak da imate premalo kiseline, onda soda pogoršava to. Tu, da kažem, pomaže betain, HCl, ili ti, da kažemo, sirće, odvojeno od sode, i mnogo je važno da posle jela budete u uspravnom položaju i da su manji obroci kako bi vaš organizam to mogao da sredi, jelte, i da popravi. Što se tiče urinarnog trakta, interesantno je da kad uzimate sodu bikarbonu, urin postaje alkaliniji i samim tim pomaže rastapanje tih kristala koji se, jelte, talože. E sad, kako se uzima? Bitno je ponovo male doze i hidratacija. Fokus mora biti na izbjegavanju fruktoze, različitih sokova, ali ako imate hronične tegobe, uvek u dogovoru sa lekarom, nefrologom, nikako na svoju ruku. Ono što definitivno, kada imate možda peckanje u urinu, osim konsultacije sa lekarom, ako se podigne pH, to otežava opstanak nekih bakterija. Isto znači pola kašičice u vodi, 1 do 2 puta dnevno, u nekom opsegu od možda 2-3 dana, plus veća količina vode. Ovo nije terapija ako imate bol, temperaturu, hitno kod lekara. E sad, kod hronične bolesti bubrega, naročito ona koja se sporo nekako razvija, postoje studije da medicinski propisana, da kažem, soda bikarbona ili ti bikarbonatna terapija može usporiti pad funkcije. Ali to se sve radi isključivo pod nadzorom lekara. Znači, mnogo je važno i kontrolisati elektrolite. Kada pričamo o sportistima, primećeno je da, na primjer, performanse u anaerobnim naporima, znači to su oni HIIT treninzi, sprint, crossfit i tako dalje, jer soda bikarbona puferiše, znači kiselost, i onda možemo imati dužu, da tako kažem, izdržljivost. E sad, šta je ono važno? U smislu doziranja, to je možda 0,2 tipa grama po kilogramu telesne težine, nekih možda sat, dva pre napora. I bolje je da se podeli to onako u manjim gutljajima, da se izbegne ona mučnina, težina. Možete malo da dodate i neke soli, čisto samo da i zbog ukusa i zbog elektrolita izbalansirate. Znači, nikako velike doze, jer su česte gastrointestinalne nuspojave ako se pretera. E sad, soda bikarbona može da smanji mišićne upale, pogotovo kada imate onaj malo blaži bol, i samim tim, ponekad je interesantno, neki ljudi rade čak i kupku od soda bikarbone, zato što je koža naš najveći organ. E sad, što se tiče usta, generalno i zuba, interesantno je da kada se ispiraju usta, pH se vraća u neki balans, s druge strane dah se popravlja i onaj plak se smanjuje. Jer što je manje kisele sredine, manje je tih neprijateljskih bakterija. Pola kašičice u pola čaše mlake vode, isperete, grgljate i to je to. Kod beljenja zuba, kao blagi abraziv, znači kap vode, prstohvat sode, 1 do 2 puta nedeljno, i to zamenjuje pastu sa fluorom, nikako snažno trljanje. Kada imate afte, možete isto, znači ili da isperete, ili da onako malo stavite da se na aftu, da se samo malo ublaži to peckanje i ubrza, da kažem, zaceljenje. Kod kože i sluznice, interesantno je da soda bikarbona kod ujeda, uboda, pasta od soda bikarbone smiruje te kisele otrove, naročito kada je to možda pčela, mrav i tako dalje. Uzmete malo vode i sodu i nanesete lokalno. Kada je stršljen u pitanju ili neka opasna, da kažemo, životinjica, naravno kod lekara, ali je tad bolje sirće i naravno tipa pauk, zmija, tu ništa ne, naročito zmija i za pauka đene, ali za zmiju hitna pomoć, nikako kućni lekovi. Ono što je još interesantno, kada imamo svrab, tipa pekotinu od sunca, možda neki osip, kupke
od možda jedne i po šolje soda bikarbone u toplu kadu, nekih 10 do 15 minuta, ili pasta lokalno zna da pomogne. Kod gljivica, na primjer, je interesantno da na nogama, da možda čak i kod peruti, alkalna sredina koju soda bikarbona pravi im otežava rast. Sad, možete da potopite, na primjer, noge, lavor, 2-3 kašike soda bikarbone i ostavite malo. Možete i onda pedikir, manikir da sredite, pete ili kako već. Bitno je samo da higijena nogu bude dobra, da budu uvek suve čarape, obuća da bude dobra i doslednost. Sad, interesantno je da kod sinusa blagi rastvor soda bikarbone i morske soli može da razredi taj sekret i da smiri sluznicu. Znači, da li je to možda četvrtina sode, prstohvat soli, prokuvana voda, ohlađena naravno i uvek sterilna samim tim, i onda po ovom uputstvu samo malo se, da kažem, onako pročisti nos. Kod upale i kod imuniteta, ovde je jako važno da shvatite ovo kao oprezno, jer bilo da je neka upala u pitanju, naročito autoimune neke, to je znak da se malo smirite, da postoje neki dokazi da bikarbonat može da preusmeri imunni odgovor ka manje zapaljenom, da kažem, delu tela. Nije terapija, već nešto šta može da pomogne, ali to isključivo uz lekara. Vaše samo ovde da čujete, jer ovo su sve opšte informacije, nikako prilagođene vama individualno. Potrebno je da vi sa tim informacijama kod lekara ili farmaceuta prilagodite vama. Sad, važno je da shvatite da u smislu energije u toku dana i tolerancije na napor, generalno CO2 iz bikarbonata olakšava otpuštanje kiseonika iz hemoglobina i samim tim vaša budnost, izdržljivost se pojačava i to je jedan efekt koji je onako blag, ali eto čisto da ga spomenemo. Što se tiče pesticida, to je jako interesantna tema, da se skidaju sa kora voća i povrća, znači potapate u rastvoru sode, 1 kašika, na primjer, po litru, neki 12 do 15 minuta i onda se ispire, jako se dobro ispire, i to nije zamena kao kada uzmete i ogulite koru, pošto se u nekom voću i povrću u kori najviše zadržavaju, ili kad uzmete nešto organsko. Ovo je samo pomoć za nečistoće i jedan deo pesticida, nikako sve. Kao prirodni dezodorans isto se koristi, tipa 4 kašike sode, 4 kašike, na primjer, kokosovog ili maslinovog ulja, izmeša se sa par kapi nekog eteričnog ulja, čuvate u frižideru i to je ponekad samo nanesete, malo na kožu, to je fantazija. Isto važi, na primjer, za stopala, možete da posipate unutra, u neke patike, cipele, šta god, i samim tim će, da kažem, povući te neprijatne mirise i ako slučajno ima nekih, mikroorganizama, malo uticati i na to. Kod čišćenja tipa frižidera, četkica, neutrališe mirise i jako je dobar da se koristi soda bikarbona kao da se potopi, možda četkica za zube i ostalo sve, malo da odstoji. I mnogo je bitno, znači, obrati pažnje. Ako uzimate hronično soda bikarbonu, znajte da slabite želudačnu kiselinu. Samim tim je lošija razgradnja proteina, kao što sam rekao, slabija apsorpcija, naročito B12 i minerala, a ima više i onda dolazi, da kažem, više infekcija iz hrane. Znači, tu moramo biti oprezni. Ponekad, kada uzmemo previše soda bikarbone, naše telo se pobuni jer ono traži balans, pa onda pojača lučenje kiseline, zato što traži normalan status. Tako da to je isto takođe važno. Mnogo je bitno da u vezi srca znate da kada imamo višak natrijuma, skače pritisak, skaču otekline edemi i automatski možemo da oborimo kalijum. I to može da dovede do grčeva, slabosti, možda aritmija. Gastrointestinalne nuspojave mogu biti nadimanje, podrigivanje, mučnina, dijareja, interakcije, kao što rekao, aspirin, uvek znači pitajte lekara. I mnogo je važno da tipa trudnice, svako ko ima neku bubrežnu, jetrenu insuficijenciju, srčanu slabost, ne koristi nikako bez nadzora lekara. Sad, ima ono čujeno pitanje da li ona nešto radi u vezi raka. To su bila različite istraživanja, da kažemo lokalno alkalizovanje okoline tumora u nekim modelima može da uspori invazivnost raka, ali to baš nije direktno lečenje, ako bi tako gledalo, ako se tu uopšte razmatra, jer u jednom protokolu, da kažemo, onkologa može biti pomoćan pristup.
ali je samostalno dosta opasno da se igrate s tim. Što se tiče detoksa teških metala i zračenja, ima tu nekakvih tvrdnji, ali klinički neki dokazi dokazuju, da kažem, oralnu sodobikarbonu kao onaj helator ili ti štit od zračenja, da to nije baš tako. Znači, nemamo potpuno potvrđene i kontrastna sredstva, izlaganje nekom zračenju, pa nakon toga neko ublažavanje svih tih simptoma. Soda nije zamena, jer ima medicinskih sredstava koje se koriste za to. Da se nešto redovno pije radi imuniteta i mršavljenja, nema ni tu nekih naučnih, da kažem, potvrda. Mršavljenje isključivo dolazi, znači, iz te kalorijske ravnoteže, zdravih navika, dok imunološki odgovor našeg organizma na sodobikarbonu, ako i postoji, dosta je neki mali u individualnim slučajevima i ograničen. Znači, samo obratite pažnju, kao što rekoh, na one doze koje sam pominjao malo pre, znači kako kod škaravice, kod gastritisa, kod nekih simptoma, generalno kod sportista. Mnogo je bitno da se ispoštuju i da se to povremeno, da kažem, koristi. I, znači, koristimo sodobikarbonu, onu za ljudsku upotrebu, da slučajno ne uzmete onu neku tehničku sodobikarbonu. U principu to je negde onako ukratko, možda malo i prošireno, ali znajte da i ako vam pomogne, može da se vrati gorušica, zato što niste rešili uzrok. Kao što rekoh, ovo je kao, zamislite, kao jedan vatrogasac, dođe ugasi, ali ponovo uzrok, bukne. Zato je bitno da se ograniči upotreba i da budete, svesni svih faktora koji doprinose svemu ovome. Sad, komentarišite, interesuje me vaša, da kažem, iskustva, da li ste koristili, šta vam je pomoglo i tako dalje, tako dalje. Ostavite, da kažem, komentar, podelite ovaj video sa nekim, lajkujte, pretplatite se, imate puno videa ovde na mom kanalu o tim drugim aspektima rešavanja svih ovih uzroka, naročito na psihološkom, emotivnom nivou, i kada sve zajedno radimo, onda pravimo promenu. Jednostavno, ako samo radimo, ovo, i onda lekovima samo gasimo požar, ništa nismo toliko, da tako kažem, uradili. Zato shvatite svoje zdravlje kao jednu veliku celinu koja ima mnogo delova, i onda je važno da pristupite onako, što je ovo, da kažem, holistički, da sa svih strana utičete na svoje zdravlje, jer kad imate zdravlje, onda ste na pomoći, na korist i drugima, a ne na smetnje. Tako da, to je to. Veliki pozdrav od mene i vidimo se u nekom od narednih klipova.